Evo mi kuća. Evo u ovaj prozor, tu sobu sam se rodio. Jebote život. I da je snimam. Evo, kao što vidite, ta kuća, sad ćemo mi da okrenemo auto, pa će... Ovo kao nešto za kišu, pa ovdje ova isto verande bila, neka tu sednemo. Kako je to bilo lepo. Stepan to malo bolje da zumbira. Evo, kao što sada vidite kuća, to je kuća moga dede Slavka Vuksanovića. Moj deda je 50 i koje, ne znam koje, 50 i neke godine se preselio iz Srbije, iz tamo Medveđe, Bogdanje, Mijajlovac, ta sela. Ne znam u točno koje selo ta tri živeo, ali Bogdanje gde je Petlovac, gde je selo Gori Baba se češe. Tu mi je teča rođen u tom selu. Ali mislim da je Mijajlovac ili Medveđa da su sela gde je moj deda živeo. Oni su sa Cetinja došli 50 i... No, zapravo, posle rata naselili su se tamo u to selo, opština Trstenik. I moj deda se posle preselio ovdje u Srbiju, dole u Vojvodinu, zapravo u Banat, ovdje u Alibunar i živeo je na početku, vidjet ćete jednu kuću ogromnu kod nekog gazde koji imao mnogo krava, njiva i svega i on je tamo radio kao nadničar celog svog života. Zapravo celog života, taj period života dok mu nije čovjek davao novac, on skupljao i kupio je ovaj plac i sagradio ovu kućicu. Da, sagradio je tu kućicu i od tada živi tu. Koja više nije, a ovaj... Evo ga sad za struju, vidiš. Iza su bile, moj deda uvijek voleo da na svaku šupicu, pečenjaru, šta god je pravi u dvorištu, on je voleo da stavi datum. Pozdrav za Trstenik. Možda imam i familiju među vama, ko zna. U toj sobi sam ja rođen 1975. godine. Sada mogu samo tako da prođem pored nje i to je to. Sada idemo iz ulice Save Munćana, pa ću da vas provedem kroz još jednu ulicu, a to je prema Banskom Karlovcu. Kroz ovu ulicu sam išao 1000 milijardu puta. Kad mi je otac... A da, ovo je ulica za... Nije za Banat. Nije bre, čekaj koja je ovo ulica. Ovo zumbira na mene. Da, ne, ovo je ulica prema moje kući, ali sa glavnog puta. Ovo nastradao, sa 2 mesta se oprostio. To jest... A da, kad sam sahranio oca, onda imao je 2 bitna mesta u svom životu. A to su prodavnica gde je pio i drugo mesto kuća gde je spavao. Znači, to su 2 mesta koja je morao da se oprosti. Kad smo krenuli, kad je bila ona povorka sahrana, zapravo auto, ona je stao. Naravno, nisam ga u kuću unosio, jer on je tragično nastradao i nije tu imalo ništa da se otvara, niti ko da se pozdravlja, to je sve bilo, ne daj Bože. On je samo, terao sam ove iz te pogrebne opreme, te što su imali auto, da provezu pored moje kuće, prođu pored moje kuće, stanemo, ja uđem unutra, tamo na jedan blok gde je bio krevet, ono je bilo, čuj Bože, garež, upalim sveću, sedemo u auto, krenemo dalje i onda smo stali ovdje kod prodavnice. Izašao sam koliko sam sreo pred prodavnicu da naručio sam mu pivo, šta ko pije i namenio ispred mog oca da se oproste pošto su njegove radne kolege. Oni su stalno visili sa njim tu ispred prodavnice i onda su popili piće u njegovo ime i nastavili smo ka groblju posle. Samo na 2 mesta je svratio sa mrtvačkim kolima, a to je ovdje kod ove prodavnice, pošto je pola svog života proveo ispred ove prodavnice i ispred svoje kuće, naravno. To je drugo opraštanje iz Alibunara kad se oprostio od Alibunara. Sada šetam ulicom, ja ne znam ni kako se zove ova ulica, ali skrećemo na ulicu gde je moja ulica, to jest ulica. A ove kuće što vidite ovdje, ove velike kuće, tada su bili i danas su žive ljudi normalno. Mi smo išli kao mali nedeljom pre podne, pošto naravno nije bile hrane,
To vam priča ovako edukativno, da znate kako je vreme bilo. Nije bilo hrane u kuću, moj otac, moja mati su bili takvi kakvi jesu. I onda smo išli od kapije do kapije i vikali gazde, znali smo naravno ko će da nam da, koja kuća će da nam da, koji su dobri ljudi i onda smo išli od kapije do kapije bukvalno i pitali je li ima kolači. I kogod znamo da su dobri ljudi, onda nam stave u kesu par kolača, jedna kuća, druga. Jer su to, Banat je takav i ovde pretežno ima i Srba u ovom selu, ali pretežno ima rumunske nacionalnosti ljudi i oni stvarno poštuju to, nedeljom se idu na groblje, ide se u crkvu. Takav je kod njih običaj, taj ručak je obilan bukvalno kad je nedelja kao i u svakoj kući, ali oni pretežno ono prave baš. Ne moram da pričam ko je iz Banata, ko živi u Banatu, zna kakav je običaj i kakvi su ljudi dole. Mentalitet, mogu da kažem, mentalitet ljudi u Banatu je mnogo, mnogo bolji, daleko bolji nego ovde u Srbiji. Dole, kad vučete gore Novi Sad, okolina, tamo Čuruk, ta mesta, još i bolji mentalitet ljudi. Svi se pomažu, svi priskaču pomoć jedan drugome, što mi se neverovatno sviđa. Ja bih voleo da se tako dešava i ovde, ali nažalost nije. Ovde vam je totalno drugačije. Ali, da se vratim na priču, tu odemo i skupimo takvu kesu kolača i onda dođemo kući i jedemo. Svi. Vašarska. Naravno, ne mati i otac, nego braći i sestre. Gde sam ja živeo. Ovde je česma na koju smo stalno uzimali. Da, ovde smo stalno dolazili za vodu. Pošto mi nismo imali u dvorište vodu, nikad nije moj otac stigao da je uvede. I onda smo dolazili tu balonima, pa bila to zima, leto, jesen, proleće, kako god, mi moramo stalno nekoliko balona u ruke i onda dođemo tu na česmu. Nije bila ovako sređena, da ima ovo i krov, da je ovako lepo, već je bilo samo jedna cev koja izlazi iz zemlje, izbetonirano i to vam je to. A sad je ovo baš lepo namešteno. Ne znam ko je sredio, ali svaka mu čast. Vodu, pošto vodu nismo imali kući. Sad je neka nova moda, pa sve pokrivaju ove česme. Da ne pokisne, mislim, bude mokra. To je česma na koju sam... Ove kuće, Šajin Dragan i Rade Šajin, ja mislim da se zovu. Ovaj kanal koji su sada mislim da je ovde Dragan i Rade, to su dva brata, jedan od njih je moj drug koji je išao sa mnom u razred. I oni su imali tada nekako male kućice, ali su bili daleko, daleko imućniji od nas. Mi smo bili najgori, bukvalno. Ja ne znam da li je bio neko gori u Alibunaru od nas, ali mi smo bukvalno bili najgori. Betonirali i ovako su ga usko napravili. Nije bilo ovakav kanal, ovo je prelepo odrađeno. Ja mislim da je to Dragan i Rade, da su to ti Šajini, da su oni finansirali ovo. Opet ne mogu da grešim dušu, ko zna ko je uradio, ali nemam pojma, mislim da su oni isfinansirali da ovo ovako lepo bude. Ja bi, da sam na njihovom mjestu, da imam para i da sam tamo bio, ja bih isfinansirao isto ovako, da se ovo sredi, da bude lepo, pošto je ovdje bilo ruglo. Onako jedna bara, onako kanal, jedan koji je išla, voda tekla non stop. I mi smo tu plivali iz korita. Nije tada bio betoniran, nije bio ovaki uzak, nego je bio širok i mi smo tu stavili korito i plivali smo. Vozili smo se s koritom preko tog kanala. Taki smo bili mali, nismo bili teški ni po 15 kila. Komotno trojicu korito i vozimo se. Ovdje je živio jedan Branko, deda Branko, koji je meni pomagao dosta. Ja sam s njim išao na konje, išli smo na njive. Nije, dobro, s konjima, da. Deda Branko, Bog da mu dušu prosti, to je lik, stvarno volio sam ga kod dedu rođenog. Taj lik je davno umro. Ostali su mu, mislim da je i njegov sin umro, Vladica, da su mu ostali sinovi i ja mislim da i tu žive i dalje. Ali to je bio prelep period. Ja svako jutro dođem kod njega, upregnemo konje, uzme prikolicu, upregnemo konje i idemo kod njega na njegove njive. I on nije bio nešto, da kažem, imućan, ali je koliko toga, imao je 2 konja, mali, kunem se, da se sećam kao da je juče bilo, jedan se zvao Mali, a ne sam sećam se kako se zvao drugi, ali jedan se zvao Mali. I onda mi da, meni je to, kad mi da one uzde i da sad ja
vozim konje da ih teram da idemo. I ponesu uvek u torbu sira, ono, kako se kaže, sira, hleba, slanina neka. I ja jedem taj dan, meni je super i idem s njim da radim. Ali mali sam bio, ljudi, ali sam voleo sam od malena. Možda sam imao, da vas ne slažem, 8 godina, 9, tako, 8, 9, 10 godina, to je taj period prilike. Bacali đubre i tako dalje. Šta još ima zanimljivo da vam kažem? Ovamo mi živi sestra, Sabrina, ona živi... Živela je tamo u onoj kući zadnjoj, tu je živi muž, u toj kući zadnjoj, međutim tu nisu mogli da se srede kako treba, mislim, ne znam šta se tu izdešavalo, samo znam da nisu mogli i onda su se preselili kod nas, u našu kuću. S one strane. Da, ovo su deca koje su pobjegla iz škole. Pozdrav za svu ovu decu. To su deca koje su pobjegla iz škole da bi došli da se slikaju, čuli da će dođemo, ne znam kako su čuli, ali su čuli i došli su tu da se slikaju. Mnogo mi je drago da u Alibunaru ima neverovatno puno dece. Tu smo, kao što vidite, ova gospođa ovde. Ovo je moja majka, da. Ovo je Nena. Moja mati. Neverovatna žena. Ona je, da kažem, inteligentna, ali je izgubljena u vremenu i u prostoru. Izgubljena je u vremenu i prostoru. Uvek je obožavala minđuše, lančiće, kosa farbana taman posla da ju bude drugačije seda i tako dalje. Ona to obožava. Iza nje, što vidite, to je moja sestra Sabrina. Ovo levo što vidite iza mojih leđi, to mi je od te sestre Sabrine ćerkica. Ona ima malo problem psihički. Ali se oni bore nekako s njom da izađu na kraj. Mati mi je živa, da, živa je u Alibunaru, malo je onako, ne znam da li je postala senilna, ali ona istiže godine, ona je 66 godina. Živa je, živi, ona ne živi u kući tu, ona ima svoju neku, da kažem, stan iznajmljen, ona i njen taj sada neki novi čovjek s kim živi, ali to opravdavam i mora da živi s nekim, najgore ljudi da se živite sami. Pa da sam u dobrim odnosima s njom, da, ja sam da se čujem nekad s njom, da, i da porazgovaram, da, ali nemam, znate, ne mogu da kažem sad da imamo odlične odnose, naravno da nemamo. Pozdrav iz Alibunara, čale. Eto, Tomke možda zna Vuksanovića iz Alibunara. Ja ne znam, kod nas ne zna dole. Stvarno nismo bili problematični, ali smo bili mnogo siromašni. To je Nena Vuksanović, poštovana. Ovo je Ana, ona je kuća druga do nas, komšinica, i kod nje sam dosta vremena bio. Ti tebi, da begate u školu... Ja sam sad da pobegu sa časa. Nastavnica me traži i ja kažem idem u WC. Idem u WC, ga. Ja ću se nazvat za čas. Majgari, doviđenja. Ćao. Da, kuća nije sad ovakva. Da se zahvalim nekoj inicijativi jedne bivše naše drugarice iz doma Stoja Petrović, mislim da je i dalje prezime Petrović, koja je potakla neke veze i vezice i gore postoji neka u Americi neka fondacija. Raznih tih fondacija se skupilo na jedno mesto, skupili su par hiljada evra, otprilike 5-6 hiljada evra skupili para da se ova kuća sredi s polja i unutra. Ja nisam teo da je sređujem, pošto tu nisu živjeli ni Sabrina. Željko je bio navodno, po znacima navoda, kao ženjen, pa je živeo negde Velika Krsna, mislim da je tamo bio. Tako da je ta kuća stojala prazna, tu gdje vidite da je sad ovaj levi prozor, tu nije bio prozor, jer kad mi je otac izgoreo, to je sve bilo skršeno, polomljeno, tako da je to stojalo tako kako je. Međutim, ta fondacija i Stoja su odradili lavovski posao i ovu kuću su doveli u red, da su udarili stiropor s polja fasadu, kapija tu sada postoji. Nemam nijednu sliku da vam pokažem kako to sad izgleda.
krov preuređen, spakovan nov, zapravo stari je crep, ali je nije ovaj crep, mislim da je ovakav kao što je na ovoj kući. Otprilike kuća sada je kao i ova kuća, samo što nemamo oluke, ja mislim, još nemaju oluke, ali ovako je sve sređeno. Unutra su sređeni zidovi, rigips i ostale stvari što treba. Ja sam im dao tamo namještaj, 100 stolice, garnituru, veš mašinu, svašta nešto, one delove za kupatila i tako dalje. I oni su to sada skockali nekako i sada žive lepo.